Još dugo će se baš ovi snimci i pamtiti i puštati, jer za sve one parove koji se bore sa sterilitetom, ovo je dokaz da šanse uvek postoje. I onda smo probali prvi put, pa nismo uspeli, pa smo probali opet drugi put, pa opet nismo uspeli. I onda smo rekli treća sreća. I stvarno je treća sreća. O tome koliko je samo suočavanje sa sterilitetom teško, a onda i borba za bebu, parovi koji su u procesu vantelesne oplodnje nerado govore. U savetovalištu za vantelesnu koje je otvoreno pre dve nedelje, zato i nema parova koji bi stali pred kameru. Ali u poslednje dve nedelje su nam se usijali telefoni, naravno da mnogo više zovu iz cele Srbije, mi primamo korisnike iz cele Srbije, zovu iz inostranstva, imali smo preko 100 intervencija za 12 dana i ne znam šta da kažem, mislim da je taj broj poziva upravo pravi pokazatelj toga da je ovako nešto bilo neophodno Beogradu. Emotivna podrška koju žene pre svega dobijaju od partnera, ali i od svojih najbližih, potrebna je, ali neretko nedovoljna. Stručna pomoć psihologa, i to će vam reći i ginekolozi, u ovom procesu igra ključnu ulogu, pogotovo kada posle neuspešne veštačke oplodnje treba nastaviti dalje. Žene imaju utisak da kao da su izgubile bebu, to za njih nije neuspešan pokušaj, nego one u tih dve nedelje posle embriotransfera imaju utisak kao da imaju bebu koja onda kad se pokaže da nije došlo do trudnoće zapravo se doživi kao da je došlo do gubitka trudnoće. Tu onda dolaze Danijela i njene koleginice da vam kroz razgovor pomognu da prevladate osjećanje tuge, da vam predoče da možda sledi novi neuspeh, ali da je još jedan pokušaj takođe i nova šansa. Savetovalište za vantelesnu oplodnju nalazi se u Svetogorskoj broj 14. Otvoreno je 365 dana u godini, 7 dana u nedelji i ono što je najbitnije, potpuno je besplatno. Možete doći sami, ali kažu psiholozi, bolje je da to učinite sa partnerom. Savet stručnjaka možete dobiti i telefonom na broj 011 655 5504.